najveći strah sam imao od toga da fulam tekst. To što si ti sad tu izgovorio nema veze s onim dečkom kojeg ja znam. Volim taj neki reperski bahati gard, inače Vjeko je stari skejter. Rekao sam da mi se gadiš u pred nekoliko emisija, mogu samo to ponoviti. Evo. Ja se nadam da mu se neće prestati gaditi. Ima taj refren koji, ono, zaljubiš se odmah u njega. Uči u pjesmu, a kapela i sam, to ja mislim stvarno vrhunac. Da, je bio jako veliki izazov, pjeva ta kapela. Šteta što nemamo nekakav folk kao kategoriju, pa da te vidim u nekom drmešu, da ne to bi bilo. Lovro i Vjeko! Svi mi znamo da se Pelinkovac pije sa, znaš, malo limuna. Ali sad ćemo ga morat s medom. Sve samo najbolje što imam u sebe gradio. Svoje najbolje sam izgradio sa Eni. U svoju familiju i svoje najmilije i ljude koje volim. Kad ja padam, oni ljudi koji me dižu. E, nemoj to tako pjeti. Što najbolje. Balada staje. Ali ima taj funkerski moment. Jedna je od pjesama koje vežemo uz najteže trenutke. Mislim da će biti jako emotivno. Obojice imamo neke emocije u sebi koje će se osloboditi na sceni dok ih budemo izvodili. I pelini med.